Srpska radikalna stranka u Pirotu nastavlja predizbornu kampanju prikupljanjem potpisa za izbornu listu za predstojeće izbore. Pozivamo sve sugrađane Pirota koji veruju u doslednost, poštenje i pravdu da dođu i podrže Srpsku radikalnu stranku Pirota i svojim potpisom daju podršku jedinoj opoziciji u gradu. Mi smo svakodnevno na terenu, mi smo oči i uši naroda, to možemo da argumentujemo tako što smo ukazivali javnosti na mnoge propuste i konkretne probleme svih građana. Srpska radikalna stranka ne daje lažna obećanja, ističe Potićeva, nego traži podršku da se bori za rešenje konkretnih problema koji tište građane Pirota i Srbije. Prikupljanje potpisa za ukidanje javnih izvršitelja za koje se zalagala Srpska radikalna stranka, borbu za ukidanje mini hidroelektrana, ukazivali smo na probleme sa pijaćom vodom u selima Nišor i Petrovac. Ujedno smo i slali dopise lokalnoj samoupravi, ukazali smo na problem ulice Rogoz, ukazali smo na problem zelene pijace. Srpska radikalna stranka se zalaže i za zabranu ulaska migranata u Srbiju. Predsednica okružnog i opštinskog odbora Srpske radikalne stranke poručuje da imaju dobre kandidate, pri čemu će zapaženu ulogu imati pripadnice lepšeg pola. Naši kandidati za odbornike su dosadni, pošteni i skromni građani grada Pirota. Jedino kod radikala na poslaničkoj listi ima ne jedna trećina žena, ne jedna polovina, već 100% žena je na poslaničkoj listi Pirotskog okruga. Shvatili smo da je ljudima dosta lažnih obećanja, stranačkih zapošljavanja. Dosta je bilo korupcije, laži i obmane. Srbija je večna dok su joj deca verna. Svi oni koji svojim potpisom žele da podrže izbornu listu Srpske radikalne stranke u Pirotu, to za sada mogu da učine u prostorijama te stranke u tržnom centru Guševica.